kao i svake godine očekujemo veliki broj učesnika i to je jedna od najlepših manifestacija naših sportskog centra koju imamo u toku leta i stvarno volimo kada dođe veliki broj ljudi, a i po tradiciji uvek se okupe oni najmlađi pa čak i oni najstariji koji vole, eto kažem, tu neku avanturu. Ove godine nam prilike idu na ruku, vreme je dobro, tako da, eto kažem, u subotu 10. očekujemo veliki broj posetioca da dođu. Okupljanje će biti oko 10 sati, odnosno do 10 sati na zatvorenom bazenu, odakle ćemo, eto, sve učesnike da prevezemo na to mesto odakle ćemo krenuti. Ove godine će biti kao i prethodnih par godina nizvodno od sela Poljska Ržana, praktično ispod sela. I odatle će krenuti, eto kažem, taj spust negde oko 11 časova, trebao bi da traje nekih sat vremena i oko 12 sati će, eto tako kažem, grupa učesnika stići kod Golemog mosta, kod dečijeg igrališta, gde ćemo za sve učesnike obezbediti svakako osveženje, biće ona tradicionalna riblja čorba i muzika. Ja ne znam tačno kolika je dužina, ranije smo pokušavali da to bude i malo duže iznad sela, međutim u ovom periodu vodostaj je relativno nizak, tako da nismo baš u mogućnosti da to bude nešto duže, ali mislim da je deonica sasvim dobra. Svi oni koji učestvuju znaju da je jako zabavno svo to vreme dok se spustimo do Golemog mosta i ja to kažem, pozivam sve koji su zainteresovani, a ima ih dosta, da dođu. Mi smo ove godine obezbedili veći broj guma, znajući da će uvek biti veći broj ljudi, ali opet kažem da pozovemo sve one koji imaju svoje gume, svoje čamce, već plovila koja koriste za ovu manifestaciju da ponesu. Mi ćemo im pomoći da to prebace ukoliko je potrebno do mesta odakle krećemo, tako da za sve one zainteresovane koji nemaju sobstvene gume, tako da možemo i njih da smestimo i da nas bude što više. Pretpostavljam da se oko tehničkih detalja razgovaralo, posebno kada je rad hidrocentrala u pitanju, ja mislim da... Pa mi imamo lepo saradnju, kažem, svake godine na vreme kontaktiramo ljude iz hidroelektrane, obezbede nam uslove, nije ovo jedina manifestacija koja zahteva našu komunikaciju, znate da je tu ranije bilo i plivanje za krst, bez obzira što je poslednjih 10 godina na gradskom kupalištu, uvek se sa njima dogovaramo, isporuči nam dovoljnu količinu vode, ali ono što je bitno da u tom periodu trajanja manifestacije te ustave će biti zatvorene, tako da ćemo se potpuno bezbedno spustiti do Golemog mosta. Kažem, komunikacija je dobra i prethodnih godina je bilo tako i nema razloga da to ne bude i ove godine. Pa cela ova organizacija jeste organizacija sportskog centra Pirot, naravno mi smo istorana uprava i ruka gradske uprave, tako da slobodno možemo da pomenemo i njih. Mislim da je jedna od lepših manifestacija koja je prerasla u tradicionalnu i zašto da ne, eto, još jedan poziv svima da dođu i da se priključe ovoj manifestaciji.